Fudbalski klub Sremac iz Vojke proslavio je u Vojačkom domu kulture završetak veoma uspešne sezone, u kojoj je stabilizovan rad kluba, ali izboren plasman u Sremsku ligu. Mi smo takmičili u opštinskoj ligi Inđija i Stara Pazova, zauzeli smo prvo mesto, ispred klubova kao što je Podunavac iz Belegiša i Sorduk Borac iz Sorduka. Takmičenje smo završili na prvom mestu i ušli smo u baraž za popunu nove lige, tako da smo uspeli kroz taj baraž da uđemo u prvu sremsku ligu, što je jedan od značajnih uspeha ovog našeg malog kluba. Osim sportskih rezultata, napravili ste i jako dobre rezultate u smislu poboljšanja uslova u radu svog kluba. Šta ste sve tačno uradili u toku ove godine? Pa jeste, mi smo uradili za ovih godinu i nešto dana, za neki godinu i po dana, renovirali smo prostorije, klubske prostorije, popravili smo dosta stanje što se tiče samog terena, popravili smo izgradnju, u stvari napravili smo nove tribine betonske, tako da smo doveli situaciju u klubu u jedno normalno stanje, u jedno radno stanje. Kakve su vam ambicije u sledeće sezone u novom snažnijem takmičenju koje ćete igrati? Pa vidite, nama su ambicije u novoj takmičarskoj sezoni da osvežimo tim, da napravimo tim koji će igrati neku značajniju ulogu u toj prvoj sremskoj ligi, znači da zadržimo neku poziciju u sredini tabele. Za ovu godinu to nam je neki plan i cilj. Proslavi su prisustvovali i čelni ljudi Opštinskog fudbalskog saveza i Fudbalskog saveza Srema, kao i Goran Jović, koji je u ime opštine Stara Pazova Fudbalskom klubu Sremac uručio ček na 100.000 dinara kao nagradu za kvalitetan rad i plasman u viši rang takmičenja.